U emisiji pitanja gledalaca naredno pitanje postavljeno je za Marka Đedovića. Kako se osjećaš kada si ostvario svoj cilj? Osjećam se sjajno, cilj je da ih ponizim i dobijam priznanja. Saznalo se sve, istina je rečena i potpisana, a isprdnja posle svega. One su prale i moje gaće na ruke, rekao je Marko. On ovo neka priča, on sve što je pričao bit će kako sud kaže. Ja sam njega pitala jel ulazi u sljedeću zadrugu. On mi je rekao samo ali ako bude imao apartman kao i ja. On je ljubomora i hoće da ima i mašinu kao i ja, rekla je Marija. Ja ću da dobijem ordinaciju, budalo jedna, dodao je Marko. On je meni rekao kako neće da napada ljude, Kristijana, Janjuša i Tomovića, jer ne sme. Rekao je kako neće da ga neko udari kao prošle godine. On je jednak, pljuje mi decu, a on nikada neće imati porodicu, rekla je Marija. Ti si bre jednak, jedna ćerka ti je bolesna, jedna na porno sajtu, a druga se zabavlja sa oženjenim čovekom, a muž ti je bio u zatvoru. Nju niko ne voli, ona ima tri bogalja, rekao je Marko. Miljani nije dobro, ja sve zamera Mariji, jer Miljana nije baš sva svoja. Mariju nije teško nasankati. Meni je bilo teže da prevarim ovog bogalja Miljanu, a ti si sve za decu sama priznala. Ona je mama bogalj, rekao je Marko. Tebi su napunjena usta od s, ti sav na to smrdiš, ti si ljudska ljiga, rekla je Marija.